mi kao lokalna samouprava pratimo razvoj ove firme, imamo dobru saradnju sa ljudima koji ovde rade. Najbitnije je da ovde rade Piroćanci. Dakle, rade negde 150 stalno i još 30 su na obuci, koliko sam čuo, dakle, podići će se firma na 180 ljudi iz oblasti tekstila, što je veoma važno, jer neki misle da tekstilna grana u Pirotu ne postoji, postoji i tekako. I želimo da ukažemo na ovakve firme koje nisu male. Možemo da ih svrstamo čak u velike preuzeća, tačnije srednje preuzeća, dakle 180 ljudi primaju redovnu zaradu, a postoje još takve firme u oblasti tekstila nekoliko u Pirotu. Najveće je prima i naravno, ali je veoma važno da ovakve firme takođe funkcionišu, pre svega rade za izvoz, što je veoma dobro, dakle poboljšavaju i platni bilans našeg regiona i ljudi imaju ozbiljne planove za širenje. Ono što je veoma bitno reći da proizvodnja koja je veća nego ovde šalje se u druge uslužne firme kao što je 1. maj, dakle da 1. maj deo posla dobije i preko ove firme. Dakle, dokaz da u Pirotu može da se radi kvalitetno i da može da se radi profitabilno i da može da se zapošljava veliki broj ljudi.